Bravo, Ana. Jaj, što sam srećna što si me pozvao, Drvence. Dugo se nismo videli. Nismo, to sam sad komentarisala. Pričaj mi kako si i šta se dešava kod tebe. Jedva čekam da čujem. Pa ja sam super, kod mene šta se dešava. Kako sam bila, sada sam odlično. Počela sam da vežbam, ugojila sam se, Drvence, da znaš, neke 2-3 kile. Pričam sa Zokom, posle ovog svega što je bilo, eto, malo dolazimo sebi i mi. Sad me ti pitaš šta hoćeš da ti pričam. Hajde prvo da čujem tvoj komentar na Zvezdanovo i Anđelino pomirenje. Znaš kako kažu ovde, lakrdija. Moj komentar je, ja sam očekivala da će da se pomiri sa njom, kao što sam rekla, nisam očekivala da će biti sa Majom. Tako da mislim da će oni svoju ljubav, i to smo i poslednji put kad smo pričali, nije im uspelo da od Anđele naprave žrtvu, što definitivno mislim da je ovaj donji dom želeo. Tako da se čekalo samo kada će Zvezdan da poželi da se pomiri sa njom i da se to desi. Čim je Zvezdan to uradio, odnosno kada je poželao, Anđela se pomirila i eto, to je to. Ja ih ne viđam sada, odnos ne znam kakav im je po svemu sudeći, kako Ivana sinoć rekla da je to sve okej. Dokle će biti, vidjet ćemo. A komentar mi je očekivano skroz. Ana. Čak mislim, izvini što te prekidam, Drvence, da se vrlo iznenadio što je Maja ovako to sve uradila kako je uradila, ali definitivno što ja mislim, i mislim da sam to Maji rekla, da će Maja tu da odlepi, da za njim, ne znam, bude sve u Majinom stilu, tako da je tu vrlo iznenađen bio i eto, sad je zarotirao se, vratio se u svoju luku od koje je počeo i to je to. Eto. Misliš li da bi Maja i Zvezdan još uvek bili zajedno da je on to želeo? Da je on želeo? Ja znam da ona nije želela. Upravo to te i pitam. Mislim da bi. Da, mislim da je njemu Maja skroz energetski prijala i da je, sada, do momenta dok Maja ne bi krenula opet, što bi Zvezdan rekao, okovi i kragne, mislim da bi nastavili. Neko vreme, ne mogu ti ništa reći do kada bi to trajalo, ali čim je počeo da uslovljava, Maji to nije odgovaralo, jer Maja opet nema tu količinu emocija koje ima. Se desilo šta, to je ono što ja eto vidim sad, ne znam ni kako su razgovarale, ni dalje čujem da je bio i pažljiv i sve to, ali ja ne bih sad previše da ti kažem što je sve to tako. Svestan je on svega šta radi. Jedna od čestih rasprava u zadruzi i tema komentarisanja je tvoje i Majino druženje nakon svega. Da. Pa vidi, Drvence, da ti kažem jednu stvar. Ja sam sa Zvezdanom zaista emotivno raskrstila i stvarno se dobro osjećam na način na koji sam ovde ušla. Ne znam koliko puta ponavljam sebi da sam najzahvalnija velikom šefu, velikoj šefici produkcije što sam uopšte ovde ikada pozvana, jer da nisam pozvana ne znam kako bi se sastavila napolju. Tako da, ništa meni Maja nije kriva, meni je Anđela uradila i on šta su mi uradili. Mene, ja i Maja nikada nismo ni imali neke uvrede tog, znači imali smo potpuno jedan za drugarski odnos, ona je meni čak ovako i simpatična. Meni je prosto zasmetalo što od momenta kada je Maja ušla u neki odnos sa Zvezdanom, se to nekako počela sam da osjećam sa njene strane da me negde ne ponižava, nego da je eto, izgovarala neke stvari kad sam ja prisutna, što nisam eto očekivala. To sam ja u Maji prepoznala, ne da sam ja, ne znam, nešto ljubomorna ili da meni smeta kao što ovde prave. On je definitivno priznao juče na stepenicama kada smo Zorica, on i ja bili, pošto sam ja sad naravno ispala kriva za sve ovo, da ne pričam sad o tome, nebitno.
da je on namerno isprovocirao ovo zbog čega sam ja se odrekla i honorara i svega i nisam i odbila sam izolaciju. Zato što sam ja bila bezobrazna, što sam ja i znala da je izmanipulisao i to sam i rekla Zorici, jer ja njegove korake znam 10 puta unapred kako će izgledati. Ja i Maja smo se ispričali, ja stvarno prema tom čoveku ne osjećam ništa, jeste, preterala je, desilo se šta se desilo, ja sam isto preterala, nisam trebala tako da kažem, ali kako god kome zvučalo, meni ta devojka u tom smislu ne smeta. Imalo je ovdje i gorih svađa i svega, popričali smo, ja sam iskreno vidjela da je njoj krivo što je to uradila, a između redova, tako da ne znam, eto ti me pitaj da ti dublje nešto pojasnim, ali iskreno ti kažem, baš me briga šta komentariš ovdje. Njima je to sve katastrofalno, meni nije, ja sam Majom, imam odnos koji imam, to nije nikakvo duboko druženje, ne znam šta, više se to smijem, zabavno je. Slatka mi je, prosto nemam ništa sad, ne znam kako ti objasnim. Ne znam da li ti to zvuči suludo, ali tako je. Ana, kakav je tvoj odnos sa Ivanom, s obzirom na to da on sada objašnjava da zapravo sa Anđelom nikada nije ni bio prijatelj? Da, istina mi je odnos kakav je bio, čak mi je danas prišao da mi kaže koliko sam kvarna, da je on video to u mom licu sinoć kad sam ja sedela, što nema veze sa životom. Da je eto njemu sad konačno jasno zašto smo ja i Zvezdan tolike godine bili zajedno. Prosto, naravno, aludirajući na to da je taj Zvezdan kvaran. Jer sam ja sinoć trebala da ustanem pa da osporim da on se ne povlači, da se on sad ne priklanja meni ili ne znam, pere od svega, zašto ja uopšte nemam potrebu. Ja sam dan pre toga ustala i rekla da od momenta kada sam ušla u ovu kuću, pamtim sve šta mi je rečeno, šta je izgovoreno u najtežim trenucima, u svemu što sam proživljavala ovde za ne poželeti. Ja zaista drvo o tome i tekako razmišljam i to me samo jača sve više i više. Prošla sam zaista jedan pakao ovde od strane Zvezdana, od strane Anđele, od strane mnogih ljudi ovde. Moj odnos je isti, ne želim nikakve rasprave, ne želim nikakve svađe, pogotovo posle 2-3 pre par dana kada je veliki šef rekao i zamolio na sve ono, ali njegov stav je čisto pranje, gde on sada želi da ispadne po meni razočaran u to što se Anđela pomirila sa Zvezdanom, neutralan, kako on kaže. On je bio vrlo pristrasan i vrlo je tu bio, kako bih ja rekla, objašnjavao i savjetovao. Nisam videla, naravno, ali ono što sam čula, što se priča i kako sam posmatrala sve za stolom, moj odnos je isti, samo mu neću dati da me isprovocira, jer mislim da će i tekako ići na tu kartu. Možda grešim. I danas je, i to je jutro, steo nešto sam mu ja rekla, ja nemam potrebe za crnim stolom ništa da kažem. Sve što mogu, mogu da kažem i sa strane i da prokomentariš. Tako da sad više malo ove drvence, da ti pravo kažem, posmatram. Meni je drago kada ti kažeš da se sada dobro osjećaš i da si mnogo bolje. Mogu da ti nešto iskreno pitam, drvence? Samo izvoli. Da li se to vidi? Ana, ako me pitaš, ja mogu da ti kažem da divno izgledaš. Ivo, i hvala ti, drvec. Dobro, bitno je da izgledam divno iznutra. Ovo s polja ćemo lako. Super se osjećam, stvarno. Eto, da ne pričam to i čestitke mi mnogo znači. Dobila sam za Uskrs najbitniju čestitku na svetu, koja mi je dala odgovor na sva moja pitanja, da su mi deca i porodica dobro. Mnogo me je to mučilo i mnogo sam se potresala oko toga, tako da, eto, dokle god sam ovde, stvarno stremim ka tome da izađem baš onako najbolje što mogu, ali mislim da je najgore prošlo i naravno, istina je ono zbog čega sam ja ovde došla, kako bude sve teklo, eto, tako će, kao i do sada, mislim, dajem sve od sebe, a sad sam onako baš dobro. Mislim, još mogu da budem bolje, ali sam, kakva sam bila, super. Drago mi je, Ana, da sam ovo video i čuo. Hvala ti na ovom razgovoru. Uvek, drvence, hvala što si me pozvao.
Uživaj u nastavku dana. Hvala, ćao.